Platon, Eutifron. Eutifron, šta je novo, Sokrate? Ne boraviš više u Likeju, već si ovdje u kraljevom tremu, jer ti sigurno nemaš pred kraljem parnicu kao ja. Sokrat, svakako Atenjani to, Eutifrone, ne zovu parnicom, već optužbom. Eutifron, ma šta kažeš, tebe neko, kako izgleda, tuži, jer ne mogu zamisliti da ti drugog tužiš. Sokrat, pa i ne tuži. Eutifron, već tebe tuži neko drugi. Sokrat, svakako. Eutifron, ko je taj? Sokrat, ni sam baš nešto, Eutifrene, ne poznajem tog čovjeka. Čini mi se da je mlad i nepoznat. Mislim da se zove Melet. Iz Pitijske je Deme, ako znaš nekog Meleta Pitejanina, dugokosog, ne baš lepe brade i kukastog nosa. Eutifron, ne znam, Sokrate, ali kakvom te tužbom tuži? Sokrat, kakvom tužbom? Ne, neplemenitom, čini mi se, jer nije neznatno usprkos mladosti znati takvu stvar. On naime tvrdi da zna na koji način se mladež kvari i koji su ti što je kvare. Izgleda da je nekakav mudrac, te opazivši da ja svojim neznanjem kvarim njegove vršnjake, on se obraća državi kao majci da me tu optuži. I čini mi se da on jedini počinje svoje političke poslove pravilno, jer pravilno je pobrinuti se najpre za mladež kako bi bila što bolja, kao što se dobar zemljoradnik opravdano najpre pobrne za mlade biljke, a posle toga i za ostale. Mele će nas možda najpre osloboditi od onih koji, kako kaže, kvare mladež, a potom će, pošto se i za starije pobrne, očito postati za državu uzrokom najvećeg dobra, kako je i pravo da se dogodi onome koji od takvog početka počinje. Eutifron, kamo sreće, Sokrate, ali plašim se da ne bude suprotno, jer čini mi se da sasvim da od početka počinje da škodi državi kad je spreman tebi da nanese nepravdu. No reci mi, šta tvrdiš da ti radiš pa kvariš mladež? Sokrat, neobično je, izvrsni moj, kad se tako čuje. Tvrdi da sam ja stvaralac bogova i optužuje me, kako kaže, radi starih bogova, pošto ja stvaram nove, a stare ne poštuje. Eutifron, znam, Sokrate, jer ti zaista tvrdiš kako ti se uvijek javlja božanski glas. On te u svojoj tužbi optužuje da uvodiš novotarije u veru i dolazi na sud da bi oklevetao, pošto zna da se takve stvari mogu lako pogrešno protumačiti i gomeli. Pa imeni se smeju kao ludaku kad u saboru nešto govorim o božanskim stvarima i kad im poričem budućnost, premda ni u čemu od onoga što sam predskazao nisam rekao neistinu, no zavide svima takvima kao što smo mi, ali o njima ne treba nimalo brinuti, već navaliti. Sokrat, no dragi moj Eutifrone, svakako ne znači ništa biti ismejan. Atenjane, kako mi se čini, zaista nije puno briga ako nekog smatraju veštim, ali ne i željenim za druge podučava u svojoj mudrosti. Na onoga pak za koga misle da i druge čine takvima, oni se ljute, bilo to zbog zavisti, kao što ti kažeš, ili zbog nečeg drugog. Eutifron, što se toga tiče, nisam baš željan da iskušam kako se prema meni odnose. Sokrat, ta možda im izgledaš skroman i bez želje da poučavaš druge u svojoj mudrosti, no bojim se da im ja zbog ljubaznosti ne izgledam kao neko ko sve što zna opširno govori svakom čovjeku, i to ne samo bez plate, već i dodavajući rado ako ga neko želi slušati. I kad bi, kao što sam malo pre rekao, namjeravali da me ismevaju, kao što kažeš da tebi čine, ne bi bilo nimalo neugodno boraviti u sudu šaleći se i smejući se. No ako su ozbiljni, tada već nije očito, osim vama prorocima, na što će to izaći. Eutifron, ali možda se, Sokrate, neće ništa dogoriti, već ćeš po želji izboriti za svoju stvar, a mislim i ja za svoju. Sokrat, a kakav je tvoj slučaj? Da li si tužen ili tužiš? Eutifron, tužim. Sokrat,
Koga? Eutifron, onog koga je ludost tužiti. Sokrat, molim, tužiš nekog ko leti? Eutifron, zaista mnogo mu treba da bi leteo, pošto je veoma star. Sokrat, ko je taj? Eutifron, moj otac. Sokrat, tvoj otac, najbolji moj. Eutifron, upravo on. Sokrat, a u čemu je krivica, zbog čega ga tužiš? Eutifron, zbog ubistva Sokrate. Sokrat, o Herakle, zaista Eutifrone, gomila ne zna šta je ispravno, jer ne mislim da to može učiniti bilo ko, nego onaj koji je u mudrosti već daleko odmakao. Eutifron, Zeusa mi Sokrate, daleko. Sokrat, da li je taj što ga je tvoj otac ubio neko od ukućana? Svakako jeste, zar ne? Jer ti ga ne bi tužio za ubistvo nekog tuđinca. Eutifron, smešno je Sokrate što misliš da se išta razlikuje da li je ubijeni tuđinac ili ukućanin, a da ne treba paziti samo na to da li je onaj koji je ubio s pravom ili ne. I ako je s pravom, treba ga pustiti, a ako nije, tužiti, pa čak i ako ti je ukućan i drug za stolom. Jer jednako oskvrnjenje nastaje ako si s takvim čovjekom, mada znaš, i ako ne očistiš i sebe i njega tužeći ga zakonom. Ubijeni je bio moj nadničar i kad smo radili zemlju na Naksu, on nam je tamo služio. Jednom se napio, posvađao se s nekim našim robom i zaklao ga. Otac mu je svezao noge i ruke, bacio ga u neki jarak te poslao ovamo čovjeka da pita savjetnika što treba činiti. Za to vreme zanemario je vezanog i nije se brinuo za njega pošto je ubica, te ne mari ako i umre. I to se dogodilo, jer zbog gladi, zime i sveza umro je prije nego što je došao glasnik od savjetnika. Zato se i ljuti na mene otac i ostali ukućani što zbog ubice tražim oca za ubijstvo. Oni tvrde da on nije ubio i da čak i da je zaista ubio, ne treba mariti za ubijenog pošto je ubica. Kažu da je nesveto da sin tuži oca za ubijstvo. Loše shvataju, Sokrate, kakva je božanska volja o svetom i nesvetom. Sokrat, a ti, Eutifrone, tako ti Zeusa misliš da tako tačno poznaješ božanske stvari, te i sveto i nesveto, da se kad se nešto učini ovako kako govoriš, ne plašiš da optužujući oca sam ne činiš nesveti čin. Eutifron, kad ne bi sve takve stvari tačno poznavao, Sokrate, ne bi od mene bilo nikakve koristi, niti bi se ičim Eutifron razlikovao od ostalih ljudi. Sokrat, onda mi je izvanredni Eutifrone najbolje da postanem tvoj učenik i da pre optužbe izazovem Meleta. Rekao bih da sam ja i ranije visoko cijenio poznavanje božanskih stvari i da sam sada, pošto on tvrdi da se ogrešujem o božanske stvari, izmišljajući na svoju ruku i novačeći, postao tvoj učenik. Iako se Melete, rekao bih, slažem da je Eutifron mudar u tim stvarima, tada smatraj da ja pravilno mislim i ne tuži. Ako se pak ne slažeš, tada podnesi tužbu protiv mog učitelja, a ne protiv mene. Optuži ga kao ono koji kvari starije, naime mene i svog oca. Mene time što me uči, a svog oca time što ga kori i kažnjava. A ako mi ne povjeruju i ne povuče optužbu ili optuži tebe umjesto mene, tada ću isto govoriti na sudu kao kad sam ga izazvao. Eutifron, Zeusa mi Sokrate, kad bi mene pokušao tužiti, razotkrio bih, mislim, kako je nepošten, te bi se daleko pre o njemu poveo razgovor u sudnici nego o meni. Sokrat, zato što to znam, dragi prijatelju, i ja želim da postanem tvoj učenik, jer vidim da bilo ko drugi, a i ovaj Melet, čini se, tebi ni ne primećuje, a mene je tako lako i jasno opazio da me je za bezbozništvo optužio. Stoga, tako ti Zeusa, reci mi ono za što si me malo pre pouzdano tvrdio da tačno znaš, šta je po tebi pobožno i bezbožno, i u slučaju ubistva i u svemu ostalo. Nije li u svakom činu sveto isto samom sebi, a ne sveto sasvim suprotno svetom, a slično sebi? I ne posjeduje li sve što god treba da bude nesveto neki jedinstven lik na osnovu svoje nesvetosti? Eutifron,
Svakako, Sokrate. Sokrat, pa reci šta je po tebi sveto, a šta ne sveto? Eutifron, dakle tvrdim da je sveto to što ja sada činim, tužiti onog koji je skrivio ubistvo ili krađu svetih predmeta ili koji greši u bilo čemu te vrste, pa bilo da je to otac ili majka ili bilo ko drugi, a ne tužiti je nesveto. Pogledaj, Sokrate, kako veliki dokaz ću ti dati da je zakon takav. Već sam i drugima rekao da bi tako bilo pravilno, da ne treba popustiti bezbožniku, bilo ko da je on. Da sami ljudi smatraju Zeusa najboljim i najpravednijim bogom i slažu se da je on vlastitog oca bacio u okove zato što je ovaj nepravedno progutao svoje sinove i da je on Kron svog oca uštrojio iz sličnih razloga, a srde se na mene što tužim nepravednog oca. I tako oni sami sebe protivreče u onome što kažu o bogovima i o meni. Sokrat, nije li baš to Eutifrone razlog s kojeg me tuže? Jer kad neko takve stvari govori o bogovima, ja to nekako nerado prihvatam. Upravo zato se, kako izgleda, može tvrditi da greši. Dakle, ako ti koji te stvari dobro poznaješ misliš tako, tada je izgleda zaista nužno da se i mi složimo. Ta šta možemo reći mi koji sami priznajemo da ništa ne znamo o tome? Ali tako ti Boga prijateljstva, reci mi, veruješ li zbilja da se to tako dogodilo? Eutifron, još čudovatije od toga, Sokrate, što gomila ne zna. Sokrat, znači ti veruješ u to da među bogovima zaista postoje rat i strašne mržnje i borbe i mnogo toga drugog šta pesnici pričaju i što dobri slikari slikaju na svetim mestima, pa se na velikim panatenejama na Akropolis nosi plašt prepun takvih šara. Tvrdimo li da je sve to istina, Eutifrone? Eutifron, ne samo to, Sokrate, već kao što rekoh malo pre i mnogo drugog ću ti pripovedati ako želiš o božanskim stvarima. Siguran sam da ćeš se zadiviti kad to čuješ. Sokrat, ne bih se čudio, ali to ćeš mi pripovedati drugi put za dokolice. Sada pak pokušaj mi jasnije odgovoriti na ono što sam te malo prepitao, jer nisi me, prijatelju, ranije dovoljno poučio kad sam te upitao šta je sveto, već si mi rekao da je sveto to što ti sada činiš kad tužiš oca za ubistvo. Eutifron, i baš sam istinu rekao, Sokrate. Sokrat, možda, ali Eutifrone, i za mnogo toga drugog tvrdiš da je sveto. Eutifron, pa jeste. Sokrat, sjećaš li se da nisam od tebe tražio da me naučiš jednoj ili dvema od mnogih svetih stvari, već samom onom obliku Eidos, kojim je sve sveto, sveto? I rekao si da na osnovu jednog lika ideja jeste i nesveto, nesveto i sveto, sveto. Sjećaš li se? Eutifron, sjećam se. Sokrat, dakle, pouči me, šta je sam taj lik da bi, gledajući u njega i služeći se njime kao uzorom, mogao za ono što je takvo, a što radiš bilo ti ili ko drugi, tvrditi da je sveto, a za ono što nije takvo poricati? Eutifron, no, ako tako hoćeš, Sokrate, tako ću ti i reći. Sokrat, zbilja hoću. Eutifron, dakle, sveto je ono što je bogovima drago, a ne sveto ono što im nije drago. Sokrat, baš lepo, Eutifrone, sad si odgovorio onako kako sam tražio da odgovoriš. Međutim, da li si istinito odgovorio, to još uvijek ne znam. No ti ćeš mi jasno pokazati da je istinito to što tvrdiš. Eutifron, svakako. Sokrat, de, pogledajmo šta tvrdimo. Ono što je bogovima drago i bogovima drag čovjek jeste sveto, a ono što je bogovima mrsko i bogovima mrzak čovjek jeste nesveto. No nije li sveto sasvim suprotno, a ne istovetno, ne sveto? Nije li tako? Eutifron, tako je. Sokrat, a izgleda da je ono dobro rečeno. Eutifron, meni se čini, Sokrate. Sokrat, nije li rečeno i to da se bogovi bune, da su među sobom nesložni i da se svađaju? Eutifron, rečeno je. Sokrat, a koja vrsta nesloge najbolji moj stvara mržnju i gnev? Istražujmo ovako.
Kad se ja i ti ne bismo slagali koji od dva broja je veći, da li bi nas takvo neslaganje učinilo neprijateljima i gnevnima ili bismo se brzo toga otresli obrativši se računanju? Eutifron, svakako. Sokrat, a kad se ne bismo slagali oko većeg i manjeg, zar ne bismo brzo prekinuli neslogu obrativši se merenju? Eutifron, tako je. Sokrat, a o težem i lakšem bismo prosudili kako mislimo obrativši se vaganju. Eutifron, takako da ne. Sokrat, šta je to u čemu neslaganje i nemoć da se dođe do odluke čine da se mrzimo međusobno i gnevimo? Možda ti nije očito, no gledaj što ja mislim. To je pravedno i nepravedno, lepo i ružno, dobro i zlo. Nisu to one stvari u kojima naše neslaganje i nemoć da se dođe do zadovoljavajuće odluke čine da postajemo omraženi jedni drugima, kad god to zaista postajemo, ja i ti i svi drugi ljudi? Eutifron, to je to neslaganje, Sokrate, i u tim je stvarima. Sokrat, a šta je s bogovima, Eutifrone? Koliko se uopšte u nečemu ne slažu, ne bi li to bilo u istom tomu? Eutifron, sasvim nužno. Sokrat, znači po tvojom mišljenju izvrsni moj Eutifrone, jedni bogovi smatraju pravidnim, lepim, ružnim, dobrim i zlim jedno, a drugi drugo, jer ne bi međusobno bili u zavadi kad bi se u tome slagali, zar ne? Eutifron, pravo govoriš. Sokrat, i ono što svaki od njih smatra lepim, dobrim i pravednim, to i voli, a suprotno tome mrzi, zar ne? Eutifron, svakako. Sokrat, iste stvari kako ti tvrdiš, jedni smatraju pravednim, a drugi nepravednim, te pošto su različitog mišljenja u tome, oni su u zavadi i ratuju između sebe, zar nije tako? Eutifron, tako je. Sokrat, znači izgleda da bogovi i vole i mrze iste stvari, te bi isto bilo ono što je drago i ono što je mrsko bogovima. Eutifron, izgleda. Sokrat, na osnovu ovog zaključivanja, Eutifrone, iste stvari bi bile i svete i nesvete. Eutifron, verovatno. Sokrat, nisi dakle odgovorio na moje pitanje izvanredni moj, jer nisam te pitao zato što je jednako sveto i nesveto, ono pak što bi bilo bogovima drago jeste i mrsko bogovima kako izgleda. Tako, Eutifrone, ne bi bilo nikakvo čudo da u tome što sada činiš, koreći svog oca, činiš ono što je Zeusu drago, a Kronu i Uranu mrsko, te nešto milo Hefestu, a mrsko Heri i slično ostalim bogovima, ukoliko se oni u tome slažu. Eutifron, ali Sokrate, mislim da kod bogova nema neslaganja u tome da mora biti kažnjen onaj koji bi ubio nekog nepravedno. Sokrat, molim, jeste li ikada čuo da neki čovjek poriče da onaj koji nepravedno ubija drugog ili nepravedno čini bilo šta drugo treba da bude kažnjen? Eutifron, nikako ne prestaju da se oko toga raspravljaju i drugdje u sudnicama. Mada čine mnogobrojne nepravde, sve rade i govore da izbjegnu kaznu. Sokrat, zar se slažu, Eutifrone, da je počinjena nepravda, a ipak tvrde da ne treba da budu kažnjeni? Eutifron, to nikako. Sokrat, znači ne čine i ne govore baš sve, jer mislim da se ne usuđuju govoriti niti raspravljati o tome da ne treba da budu kažnjeni, ukoliko su zaista počinili nepravdu, već poriču da su je počinili, zar ne? Eutifron, istinu govoriš. Sokrat, ne raspravljaju znači o tome kako ne treba da bude kažnjen onaj koji čini nepravdu, ali sigurno raspravljaju o tome ko je počinio nepravdu, što je učinio i kada. Eutifron, istinu govoriš. Sokrat, ne događa li se isto i kod bogova ukoliko su, kao što ti tvrdiš, nesložni poradi pravednog i nepravednog, te jedni tvrde da drugi čine nepravdu, a drugi to poriču? Jer nesumnjivo, izvanredni moj, nijedan bog ili čovjek ne usuđuje se tvrditi da ne treba kazniti ono koji čini nepravdu. Eutifron, da, istina je to što govoriš, Sokrate, uglavnom. Sokrat, no o pojedinom činu, Eutifrone, mislim da raspravljaju oni koji raspravljaju i ljudi i bogovi ukoliko i oni raspravljaju. Usled toga što se ne slažu u nekom činu,
Jedni tvrde da je pravedno počinjen, a drugi da je nepravedno, zar ne? Eutifron, svakako. Sokrat, hajde sad, dragi moj Eutifrone, pouči i mene da bih postao mudriji, kakav dokaz imaš da svi bogovi smatraju da je onaj nepravedno ubijen, koji je kao najamnik ubio čovjeka, te kad ga je svezao gospodar ubijenog, završio usled sveza, pre nego što je onaj koji ga je svezao mogao od savjetnika naučiti šta treba činiti s njime i da je zaista pravo zbog takvog čovjeka da sin progoni oca i da ga tuži za ubistvo. Hajde pokušaj mi jasno dokazati da zaista svi bogovi smatraju da je onaj tvoj čin u ovim uslovima ispravan. Ako mi dovoljno dokažeš, nikada te neću prestati staviti zbog mudrosti. Eutifron, ali Sokrate, to sigurno ne bi bio mali posao, premda bih ti mogao dokazati baš jasno. Sokrat, razumem, izgledam ti kao neko ko sporije uči od sudija, pošto ćeš njima jasno dokazati da je to nepravedno i da svi bogovi takve stvari mrze. Eutifron, baš sasvim jasno, Sokrate, ukoliko me budu slušali, dogovorim. Sokrat, ama slušat će, ukoliko bude izgledalo da dobro govoriš. No, dok si govorio ovo, pade mi na pamet i upitak sebe. Kad bi me Eutifron zaista naučio da svi bogovi smatraju takvu smrt nepravičnom, šta bih više ja od Eutifrona naučio o tome šta je sveto, a šta nesveto? Jer ovaj čin bi izgleda mogao biti mrzak bogovima, ali pokazalo se nedavno da time nije određeno sveto i nesveto. Jer ono što je bogovima mrsko, pokazalo se i drago bogovima. Zato te oslobađam toga, Eutifrone. Ako hoćeš, neka svi bogovi to smatraju nepravednim i neka to mrze. No da li hoćeš da to što sada ispravljamo u promišljanju, da ono što svi bogovi mrze jeste nesveto, ono što svi vole je sveto, a ono što jedni vole, a drugi mrze, nijedno od ta dva ili oba, bude novo određenje svetog i nesvetog. Eutifron, ta šta preči, Sokrate? Sokrat, mene baš ništa, Eutifrone. No što se tiče tebe, gledaj hoćeš li me, ako to pretpostaviš, tako lako naučiti to što si obećao. Eutifron, no ja bih zaista tvrdio da je sveto ono što svi bogovi vole, a suprotno ono što svi bogovi mrze, nesveto. Sokrat, hoćemo li i to razmotriti, Eutifrone, da li se dobro govori ili ćemo ostaviti i tako prihvatiti slažući se da je tako samo ako neko od nas ili ko drugi ustvrdi da je tako? Ili treba ispitati šta taj govori? Eutifron, treba ispitati, no ja mislim da se sada dobro govori. Sokrat, brzo ćemo, dobri moj, znati bolje. Palo mi je na pamet nešto ovako. Da li bogovi vole ono što je sveto, ili je to sveto zato što ga oni vole? Eutifron, ne znam šta govoriš, Sokrat. Sokrat, pokušat ću da ti kažem jasnije. Govorimo li da je nešto ono nošeno i ono što nosi, ono vođeno i ono što vodi, ono gledano i ono što gleda, i znaš li da je sve što je tako različito jedno od drugog i kako je različito? Eutifron, čini mi se da znam. Sokrat, nije li i ono voljeno nešto, a ono što voli od njega različito? Eutifron, ta kako da ne? Sokrat, pa reci mi, da li je ono nošeno zato što se nosi ili zbog nečeg drugog? Eutifron, ne, već zbog tog. Sokrat, a ono vođeno zato što se vodi i ono gledano zato što se gleda? Eutifron, svakako. Sokrat, znači ne gleda se nešto zato što je ono gledano, već nasuprot ono je gledano zato što se gleda, niti se nešto vodi zato što je ono vođeno, već je ono vođeno zato što se vodi, niti se nosi zato što je nošeno, već je nošeno zato što se nosi. Da li je jasno, Eutifrone, šta hoću da kažem? Hoću da kažem to da ako nešto postaje ili trpi, ne postaje ono zato što je postajuće, već je postajuće zato što postaje, niti trpi zato što je trpeće, već je trpeće zato što trpi. Ne slažiš se da je tako? Eutifron, slažem se. Sokrat, nije li ono voljeno nešto što postaje ili nešto što od nečega trpi? Eutifron, svakako. Sokrat,
znači i s njim stvar stoji kao s onim ranijem, oni koji vole, ne vole ga zato što je voljeno, već je voljeno zato što ga vole. Eutifron, nužno. Sokrat, šta dakle da kažemo o svetom, Eutifrone? Nije li to ono što po tvojom mišljenju vole svi bogovi? Eutifron, da. Sokrat, da li je zbog toga što je sveto ili da se voli zato što se voli, a drugo se voli zato što je takvo da se voli? Izgleda, Eutifrone, da zbog nečeg drugog. Eutifron, ne, već zbog tog. Sokrat, međutim, ono je voljeno i bogovima drago zato što ga bogovi vole. Eutifron, ta kako da ne? Sokrat, nije dakle to bogovima drago sveto, Eutifrone, niti je sveto ono bogovima drago, kao što ti kažeš, već je to različito od ovoga. Eutifron, ama kako, Sokrate? Sokrat, zato što se slažemo da se sveto voli, jer je sveto, a nije sveto zbog toga što se voli, zar ne? Eutifron, da. Sokrat, a ono što je bogovima drago, je bogovima drago samim tim što ga bogovi vole, a ne vole ga oni zato što je bogovima drago. Eutifron, istinu govoriš. Sokrat, no kad bi to bogovima drago i sveto, dragi moj Eutifrone, bili zaista isto, tada bi i to bogovima drago bilo voljeno zato što je bogovima drago, ako je sveto voljeno zato što je sveto i sveto bi bilo sveto zato što se voli, ako bi to bogovima drago bilo bogovima drago zato što ga bogovi vole, sada pak vidiš da s njima dvoma stvar stoji suprotno, pošto su sasvim različiti međusobno. Jer jedno je takvo da se voli zato što se voli, a drugo se voli zato što je takvo da se voli. Izgleda, Eutifrone, da ti upitan šta je sveto, ne želiš da mi objasniš bivstvo svetog, već govoriš o nekoj njegovoj afekciji, patos, jer to je afekcija svetom da ga svi bogovi vole. No, šta ono jeste, još nisi rekao. Dakle, ako tebi odgovara, nemoj mi zatajiti, već reci ponovo iz početka šta je sveto, bilo da ga vole bogovi ili da trpi bilo šta drugo, jer nećemo oko toga biti nesložni. Hajde, reci od srca šta je sveto i nesveto. Eutifron, ali Sokrate, ja ne znam kako da ti kažem šta mislim, jer nekako nas ono što smo pretpostavili uvijek u krugu obilazi i neće da miruje gdje smo ga učvrstili. Sokrat, tvoje reči, Eutifrone, liče na dela mog pretka Dajdala. Da sam ih ja izrekao i postavio, sigurno bi mi se podsmevao, kako i meni na osnovu srodstva s Dajdalom, ta dela u rečima beže i neće da miruju gdje ih čovjek postavi. Do sada se radi o tvojim pretpostavkama. Potrebna je zato neka druga poruga, jer kao što se čini i tebi samom, neće da ti miruju. Eutifron, a meni se čini, Sokrate, da mojim rečima treba gotovo ista poruga, jer nisam ja onaj koji ih postiče da obilaze okolo, da ne miruju na istom, već i ti, mislim, taj Dajdal, pošto bi one što se mene tiče ostale, kako jesu. Sokrat, znači, prijane, da sam ja postao veštiji u toj veštini od njega, ukoliko je on samo svoja dela činio nemirnima, a ja u svoja, kako izgleda, činim to iz tuđima. I najbiranije u mojoj vještini jeste to što sam mudar protiv svoje volje, jer želeo bih da mi reči miruju i nepomično stoje više nego da uz mudrost Dajdalovu steknem blago Tantalovo. Ali dosta o tome. Pošto mi se čini da si okol, sam ću se potruditi da ti pokažem kako da me podučavaš u svetom. Nemoj klonuti. Pogledaj da li ti izgleda nužno da je sve sveto pravedno. Eutifron, izgleda. Da li onda i sve pravedno sveto, ili je sve sveto pravedno, a pravedno nije sve sveto, već je nešto sveto, a nešto nije? Eutifron, ne pratim, Sokrate. Sokrat, pa ipak si mudriji od mene, ne manje nego što si mlađi, ali okol si zbog bogatstva mudrosti. No, dragi moj, napregni se, jer nije ni teško shvatiti šta govorim. Govorim suprotno nego pesnik što reče. Zeusa, koji je sve to učinio i posadio, nemoj vređati, jer gdje je strah, tu je i stid. Ja se u ovom ne slažem s pesnikom,
Da ti kažem zašto. Eutifron, svakako. Sokrat, ne čini mi se da gdje je strah, tu je i stid, jer čini mi se da se mnogi boje i bolesti i siromaštva i mnogo toga drugog, ali da se ne stide nimalo toga čega se boje. Ne čini li se i tebi? Eutifron, svakako. Sokrat, ali tamo gdje je stid, tu je i strah, jer postoje li iko ko se, kad se stidi nekog čina i sramota ga je, nije uplašio i istovremeno zatražio, zastrašio zbog glasa? Eutifron, zastrašio se svakako. Sokrat, znači nije pravilno tvrditi gdje je strah, tu je i stid, već gdje je stid, tu je i strah. Mada stid nije svuda gdje je strah, jer mislim da je strah obuhvatniji od stida. Stid je deo straha kao što je neparno deo broja, te tako neparno nije svuda tamo gdje je i broj, a gdje je neparno tu je broj. Slijediš li me sad nekako? Eutifron, svakako. Sokrat, e pa i tamo sam za tako nešto pitao, da li je sveto tamo gdje je i pravedno? Ili je pravedno tu gdje je sveto, a sveto nije svugdje gdje je pravedno, jer je sveto deo pravednog? Da li ćemo reći tako ili se tebi čini drugačije? Eutifron, ne, već tako. Izgleda mi da pravo govoriš. Sokrat, pogledaj onda šta sledi. Ako je sveto deo pravednog, tada mi moramo, kako izgleda, otkriti koji je deo pravednog sveto. Kad bi me ti pitao nešto od ovoga što sam sada navodio, na primjer, koji deo broja je parno i kakav je taj broj, rekao bi da je to onaj koji nije jednakostraničan, već je jednakostraničan. Ne čini li se tebi tako? Eutifron, čini mi se. Sokrat, pokušaj onda i ti mene tako naučiti koji je deo pravednog sveto, da bismo i Meletu rekli za nas više, da nas više ne muči i ne optužuje za bezbožništvo, pošto smo dovoljno od tebe naučili o pobožnom, svetom i nesvetom. Eutifron, meni se čini, Sokrate, da je pobožno i sveto onaj deo pravednog koji se odnosi na službu Božiju, a preostali deo pravednog se odnosi na službu poštivanje ljudi. Sokrat, zaista mi izgleda, Eutifrone, da dobro govoriš, ali nedostaje mi još nešto neznatno. Još naime, ne shvatam šta zoveš službom, jer verovatno ne govoriš o takvoj nekakvoj službi kakve su druge, kao kad kažemo da ne ume svaku služiti konje, već samo konjanik, zar ne? Eutifron, svakako. Sokrat, jer konjaništvo je nekakvo služenje konja. Eutifron, jeste. Sokrat, ni pse ne ume svako služiti, već lovac. Eutifron, tako je. Sokrat, jer lovačka vještina je služenje pasa. Eutifron, da. Sokrat, a govedarstvo, služenje goveda? Eutifron, svakako. Sokrat, a svetost i pobožnost je služenje bogova, Eutifrone? Da li tako tvrdiš? Eutifron, da, tvrdim. Sokrat, ne čini li se svaka služba isto? Naprimjer, ovako nešto. Ona jeste za neko dobro i korist onoga kome se služi, kao što vidiš da konji služeni konjičkom veštinom napreduju i bolji postaju. Ne izgleda li tebi tako? Eutifron, izgleda. Sokrat, i psi usled lovačke veštine postaju bolji i goveda usled govedarstva i sve drugo na isti način. Ili ti možda misliš da služenje postoji na štetu onoga kome se služi? Eutifron, Zeusa mi ne mislim. Sokrat, već radi koristi. Eutifron, kako da ne? Sokrat, da li dakle i svetost, budući služba bogovima, jeste korist za bogove i čini ih boljima? I da li bi se ti složio s tim da kad god radiš nešto sveto, činiš nekog boga boljim? Eutifron, Zeusa mi ne bih. Sokrat, ta ni ja, Eutifrone, ne mislim da ti to tvrdiš, daleko od toga. Nego sam upravo zato i pitao o kakvoj to službi bogovima govoriš, što ne mislim da o takvoj govoriš. Eutifron, i pravilno, Sokrate, ja ne govorim o takvoj. Sokrat, neka bude,
No kakva bi onda služba Božija mogla biti svetost? Eutifron, ona kojom Sokrat robovi služe gospodarima. Sokrat, razumem, to bi bila kako izgleda neka poslušnost prema bogovima. Eutifron, svakako. Sokrat, da li bi mogao reći šta proizvodi poslušnost prema lekarima, ne misliš da je to zdravlje? Eutifron, mislim. Sokrat, a poslušnost prema graditeljima brodova, šta proizvodi ova poslušnost? Eutifron, jasno je, Sokrate, da je to brod. Sokrat, prema građevinarima pak proizvodi i kuću. Eutifron, da. Sokrat, pa reci najbolji moj šta bi proizvodila poslušnost prema bogovima. Jasno je da ti to znaš kad već tvrdiš da je najbolje poznaješ božanske stvari od svih ljudi. Eutifron, i istinu govorim, Sokrate. Sokrat, pa reci tako ti Zeusa, koji je to prelepi proizvod što bogovi proizvode koristeći se nama svojim slugama poslušnicima. Eutifron, mnogo toga dobrog, Sokrate. Sokrat, isto i vojskovođa, dragi moj, ali ipak bi lako mogao navesti njihovo glavno delo, pobjedu u ratu, zar ne? Eutifron, kako da ne? Sokrat, mislim da i zemljoradnici proizvode mnogo toga dobrog, ali je ipak njihov glavni proizvod hrana iz zemlje. Eutifron, svakako. Sokrat, šta je dakle glavno od mnogo toga dobrog što bogovi proizvode, odnosno stvaraju? Eutifron, i malopra sam ti rekao, Sokrate, da je veliki posao tačno naučiti kako stoji stvar sa svim tim, ali ukratko ću ti reći ovo. Ako neko ume i govoriti i činiti ono što je ugodno bogovima, i kad se moli i kad lije žrtvu, tada je to sveto, i takva dela spašavaju njegove ukućane i zajedničke državne stvari, a suprotno onome što je ugodno bogovima je bezbožno i to upropašćuje i uništava sve. Sokrat, kad bi želeo, Eutifrone, mogao bi mi zaista mnogo kraće reći ono glavno za što sam te pitao. No nisi voljan da me poučiš, to je jasno. I sada kad si do samog toga došao, okrenuo si se. A da si odgovorio, već bi dovoljno bio naučio od tebe o svetosti. Sada pak, pošto je nužno da zaljubljeni prati ljubimca gdje god ga ovaj vodi, šta je opet po tvojom mišljenju sveto i svetost? Nije li to neko značenje žrtvovanja i moljenja? Eutifron, jeste. Sokrat, nije li žrtvovanje darivanje bogovima, a moljenje traženje od bogova? Eutifron, dakako. Sokrat, na osnovu toga bi svetost bila znanje o traženju i davanju, odnosno darivanju u odnosu prema bogovima. Eutifron, baš si lepo, Sokrate, shvatio šta sam rekao. Sokrat, jer sam privrženik, dragi moj, tvoje mudrosti i pazim na nju tako da neće biti uzalud ono što kažeš. No reci mi kakva je to poslušnost, odnosno služba prema bogovima. Tvrdiš li da je zahtevanje od njih i davanje njima ta poslušnost? Eutifron, jeste. Sokrat, zar ne bi bilo pravo da od njih tražimo ono što nam treba od njih? Eutifron, nego šta drugo? Sokrat, opet ne bi li bilo pravo davati im za uzvrat ono što njima od nas treba, jer nikako ne bi bilo razumno da onaj koji daje, daruje nekome nešto što mu nikako nije potrebno. Eutifron, istinu govoriš, Sokrate. Sokrat, dakle, Eutifrone, svetost bi bila neka veština za međusobnu trgovinu bogova i ljudi. Eutifron, trgovačka, ako ti se mili, da je tako zoveš. Sokrat, ali nimalo mi se ne mili ako nije istina. Kaže mi kakvu korist bogovi imaju od darova koje od nas dobijaju. Jer ono što daju jasno je svakom. Nema tog dobra što nam ga ne daju oni. No šta im koristi ono što od nas primaju? Ili ih toliko nadmudrujemo u trgovini da mi od njih primamo sva dobra, a oni od nas nijedno? Eutifron, ali zar misliš, Sokrate, da bogovi imaju koristi od onoga što od nas primaju? Sokrat, no šta bi inače, Eutifrone, mogli biti ti naši darovi bogovima? Eutifron, šta drugo misliš nego počast, darove i, kao što sam malo pre rekao, zahvalnost?
Sokrat, znači Eutifrone, sveto je ono što je bogovima prijatno, a nije korisno ili drago. Eutifron, mislim da je ponajviše drago. Sokrat, dakle, kako izgleda, sveto je opet ono što je drago bogovima. Eutifron, ponajviše. Sokrat, hoćeš li se čuditi kad tako govoriš ako se pokazuje da ti reči ne miruju već da šetaju, i hoćeš li mene optuživati da ih pokrećem kao dajdal kad si ti sam mnogo veštiji od dajdala i kad ih teraš uokolo? Zar ne vidiš da nam je razgovor obišavši krug ponovo došao na isto? Jer sigurno se sjećaš da nam se u prethodnom sveto i ono drago bogovima pokazalo ne kao isto, već kao međusobno različito. Ne sjećaš li se? Eutifron, sjećam se. Sokrat, ne vidiš li da sada tvrdiš da je to bogovima drago sveto, a šta je to nego ono što bogovi vole, zar ne? Eutifron, svakako. Sokrat, dakle, ili se pre nismo opravdano složili, ili ako smo se opravdano složili, sada ne mislimo pravilno. Eutifron, izgleda. Sokrat, znači ispočetka treba ponovo istraživati šta je sveto, jer ja sam voljan da ne odustanem pre nego što naučim. Nemoj me prezreti, već se sasvim saberi, pa mi sada zaista reci istinu. Ukoliko iko od ljudi to zna, ti si taj, pa te ne treba kao proteja pustiti pre nego što kažeš. I kad ne bi bilo tačno znao šta je sveto, a šta nesveto, tada ne bi nikako mogao zbog najamnika pokušati starog oca progoniti za ubistvo, već bi se i bogova bojao u opasnosti da ne činiš pravo i ljudi bi se stideo. No ja dobro znam da ti misliš kako tačno znaš šta je sveto, a šta nije. Reci dakle, najbolji moj Eutifrone, i nemoj zatajiti šta o tome misliš. Eutifron, drugi put, Sokrate, jer sad nekud žurim i vrijeme mi je da odem. Sokrat, ma šta činiš, prijatelju? Odlaziš, srušiš mi veliku nadu da ću se, pošto naučim od tebe šta je sveto, a šta nije, osloboditi Meletove optuže kad mu dokažem da sam kod Eutifrona već postao mudar u stvarima vere, da više ne sudim nepromišljeno usled neznanja, niti uvodim novotarije o tim stvarima, već da i sav ostali život bolje provodim.